Dobroveče. Gledate emisiju Da, možda ne, na prvom programu RTS-a. A dodela priznanja za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi ili, kako se to popularno u narodu kaže, nacionalne penzije, izazvala je brojne reakcije. Malo je onih koji nisu našli nekog spornog u spisku dobitnika, a nije zanemarljiv ni broj onih koji su ostali bez priznanja, bilo da su bili kandidati ili se niko nije setio. Da li je kultura privilegovana i zašto se i u drugim, ništa manje značajnim oblastima, ne nagrađuju zaslužni? Jedno je od pitanja koje se postavlja ovih dana. Šta je sporno sa ovim priznanjima? Večeras u emisiji govore predsjednik Komisije za dodelu priznanja za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi, gospodin Petar Volk. Dobroveče. Dobroveče. Sa nama je kompozitor Zoran Hristić. Dobroveče. Novinar, odnosno dugogodišnji novinar politike, Mirjana Radošević. Dobroveče. Dobroveče. Istoričar umetnosti, likovni kritičar Nikola Kusovac. Dobroveče. Od vas ovo nacionalno priznanje vi ste dobili, gospodine Volk? Jest. I vi ste, gospodine Hrićića, tako. I vi ste predsjednik komisije za dodjelu ovih priznanja 2 godine. Jest. I čuli ste komentare, čuli ste nezadovoljne, videli ste i dopise udruženja ULUS-a pre svega, koji su uputili i vladi, ministru kulture. Šta mislite, čime je izazvano to nezadovoljstvo? To ima više razloga. Prvo, opšta je situacija takva da ti koji se kandiduju za te nagrade uglavnom imaju vrlo male penzije. Te penzije profesora univerziteta na rangu profesora univerziteta se kreću od 30 do 38 hiljada dinara. To su ljudi koji su proveli svoj vek u kulturi i koji sada nemaju mogućnosti praktično ni da rade fizički, niti drugačije. I većina njih je na ivici egzistencije. Ali vi sami ste govorili da to nije socijalna kategorija, da nacionalna penzija je priznanje koju... Nije, uopšte niko to vam neće da kaže u vladi da je to socijalna kategorija. Naime, mi smo se godinama borili da dobijemo zakon o kulturi. I taj zakon smo dobili pre 6 godina i svi smo smatrali da je to velika stvar za kulturu što je dobila jedan tako temeljit zakon. U tom zakonu stoji da će se za posebni doprinos nacionalnoj kulturi dodeljivati određene nagrade. I tada je odlučeno malo na brzinu da se raspiše konkurs za prvi put. To je bilo 2007. godine, prvi put je bio taj ciklus kada je najviše ljudi dobilo. I tada je potpuno, kriteriji nisu bili stabilni, niti su bili određeni, nekompromisni. Dobilo je preko 250 ljudi. 257, da. Druge godine je bilo već, kad se shvatilo da je to besmisleno, onda se bilo je rigoroznije i na drugi put je 50. I onda se ustalio taj spisak do 50 da se daje. Ali kažu, baš u tom prvom naletu su dobili oni koji je trebalo da dobiju. Nije baš tako. Jel nije? Ne, ne. Analizirali smo mi prvu i drugu godinu. I mi smo tada ustanovili da zapravo negde oko 80% je ljudi koji su to zaslužili. Znate, i to je bilo vrlo lako izvršiti selekciju. Međutim, tu ima jedan broj ljudi koji nisu domašili do tog nivoa da bi mogli da dobiju, a dobili su. Tu je bilo raznih uticaja i raznog tumačenja kriterijuma, da li su neke nagrade koje su ranije davane sada aktuelne, nisu li itd. Ali primjedba je da upravo ovo što, ove 2 godine dok ste vi predsjednik, evo 2011. godina, je da neki kandidati nisu domašili, što biste vi rekli. Znate kako? Van ovog kruga do sada nagrađenih imate negde oko 100 ljudi koji zaslužuju apsolutno tu nagradu. Imate jedan veliki broj ljudi koji su potpuno zaboravljeni. Jer u tim komisijama uglavnom deluju mlađi ljudi do 50 godina koji se jednostavno i ne sećaju tih velikih
ljudi koji su ugradili sebe u srpsku kulturu 50. 60. 70. godina i tako dalje. I to je jedan veliki problem, znate. Pre nego što nam kažete i koji su kriteriji, koje su imena, da dam reč ostalima, pošto ćemo i u jednom kraćem prilogu podsjetiti na to. Možete da, pošto sam na neki način... Vi ste pisali o tome najintenzivnije, ako mogu tako da kažem. Ja sam o tome pisala vrlo intenzivno prošle godine za NIN. To je bila tema broja i onda sam ušla u celu tu problematiku. Zaista, to je sad problem. Nacionalne penzije, odnosno nacionalna priznanja. I ove godine kad sam videla, prošle godine je sve bilo vrlo, što bi rekli, transparentno. Ja sam odmah dobila sve spiskove iz Ministarstva kulture. Mogla sam da dobijem i izjave članova žirija, predsednika žirija. I to je bilo nekako mnogo drugačije. Ove godine su oni zatvorili vrat. Najedanput su napravili sa obrazloženjem da štite članove žirija od pritisaka sa strane. Da ne bi jadni oni bili ugroženi, ti 7 članova, valjda ne znam od čega, od poziva, pretpostavljam da je... Od urgencija za sebe, šta? Urgencija raznih, ali kad uđeš u žiri te vrste, moraš da budeš spreman i na te urgencije i za mnogo manje stvari nego što je dobijati 50.000 mesečno. E sad, samo sam htela da kažem šta je zapravo nacionalna penzija, odnosno nacionalno priznanje. Mi zovemo to penzije ko nas svi upozoravaju, ne treba da tako kažemo, ali kada se nešto svakog meseca doživotno daje... Da vam ne znam kažem, drugi naziv za to priznanje. To je pre svega od 51. godine potiču i počinju postoje samostalni umetnici. To se razvijalo, tada su se iz njihovih honorara i odnosno iz budžeta države davali i stanovi samostalnim umetnicima, ateljeji. To je bilo neko drugo vreme. Dobro, to je bilo socijalizam. Sad je došla vlast. Sad je tržište, ne? Sad je došla nova vlast. Tu počinje na jedan put restrikcije. Daj da vidimo, da štrpnemo, zašto bi oni dobijali iz državnog budžeta, iz gradskog budžeta, pare koje će reći o samostalnim umetnicima. I onda su pokušali tu da skrešu i onda su otkrili Ceca Bojković, ne znam, Pera Kralj, ljudi nisu mogli da produže zdravstvene knjižice, im nije bilo uplaćivano. Pobunili su se. Ali dobro, to sad nije u potpunosti. Ali to je tako počelo. Znate zašto je to važno? Zato što je to bilo priznanje 2007. za istaknute samostalne umetnike, a ne za sve. Ovde su sad pomešani babi žabe, tu su i zaposleni, i nezaposleni, i zasluženi, i zasluženi. Šta je tu važno? Ima li neka druga zemlja, da kažem, evropska, neka druga tu praksu da daje ovrstvo? Imaju sve zemlje u Evropi i na zapadu i na istoku. Imaju godinama i decenijama. Koja zemlja u Evropi ima tu tradiciju? Ima Francuska, ima Nemačka, ima Danska, ima Švedska, ima Italija. Koju tradiciju? Tradiciju da se... umetnice vrhunskog značaja po svom doprinosu nacionalnoj kulturi posebno stimulišu i dobijaju posebne penzije i druge beneficije. Da, on dobija penziju, ne dobija nacionalnu penziju, nego dobija veliku penziju. I to uplaćuje. Ranije su, Istok je rešio Sovjetski savez, zaslužni umetnik. To je to. I to jedva dođeš do toga. To su kriterijumi. I on čovek, zaslužni umetnik, ima otvoren račun u bancima sve. Zapad je rešavao na drugi način, koji se više meni dopada. To je visoki honorari. Znate, ja da sam u nekoj drugoj zemlji napisao ovoliko filmova, kao što me jedan francuski kolega pitao, kaže, jel ti imaš Beli Jaguar za prepodne, a Crni Rolls Royce uveče, na primer. Jedino kod nas nije se to nikada u stvari rešavalo, a ni sad. Znači šta, da vam kažem. Uspevaju samo akcije koje imaju smisla. Ovo je dobra ideja. Međutim, akcija je potpuno obesmišljena. Pazite ovako. 400 ljudi dobija nacionalnu penziju. Je li tako? To znači da su tih 400 ljudi debelo svoje delo ugradili u nacionalnu kulturu.
Ako su svih 400 zasluženi, pa znači da ne postoji kulturnija zemlja od Srbije. Gde ima to? Francuska akademija nauka, koliko ima, jedno 80 ljudi, pa ne, 50, pa ne možeš da uđeš dok neko, nažalost, ne ume. A naša 300. Sad, svih 400 ljudi je zaslužno za kulturu Srbije i to na najvišem nivou. Drugo, to je mešanje vlade. To je nedozvoljivo. Što znači? Svi napori gospodina Volka i komisije padaju u onog momenta u vodu, jer vlada sebi dozvoljava, ja ne znam po kom pravilu. Po zakonu. Po zakonu. Da ubaci još nešto što po njenom mišljenju su veoma stručni ljudi propustili. Zato ja to zovem srpska bakšiš vlada. Da daju bakšiš. A mislite da je važna ta intervencija Ministarstva kulture? Kako? Šta? Pa to je potpuno nešto zaobilazno. Ne, kad vlada daje. Zašto su onda oni ljudi sedeli, ovim uzmu i kažu, nije u redu, ovaj su još zaslužili. Hvala. Samo, gospodine Kusovcu bih dala reč. Vi ste bili u ovoj nominaciji, tako da kažem, ove godine, ali vi niste se našli među dobitnicima. Jeste li to osjetili kao neku uvredu, časti vašeg lika? Ili? Apsolutno nisam. Nisam ni stao u red za tu penziju, ona me ne zanima, za moj dugogodišnji predani rad. Da. Imam dobru penziju, skoro 50.000, šta će meni više? To što imam je preko mere. U uslovima u kojim živim, moj okoliš, to je sasvim dovoljna nagrada i nisam imao nikakve potrebe za bilo koju penziju koja bi prelazila ovu moju koju ja normalno dobijam. Ali to govorim s toga da bih mogao da se vratim na početak. Ajde da vidimo, pošto gospodin Volk je rekao da to nije socijala. Da vidimo kako je to krenulo. Zbog čega je to kultura? Odjedan put dobija, sport ima regulisane neke vrste nagrada koje ne bih komentarisao. One zavise od učinka sportaša, ali druge oblasti nisu to dobili. To ste vi u... Da, ja bih sam rekla jeste. To, da. Dakle, zašto je to kultura dobila? Pa upravo zbog onog što je gospođa Mirjana rekla, slobodni umetnici, krajnje neregulisano. Dakle, socijalni moment je bio suština zbog čega se okrenulo kulturi. Nigde više problema nismo imali nego u kulturi. Ali da ne bi ljude uvredili, to se ne govori tako. Oko 3000 imamo likovnih i primenjenih umetnika. Ne znam koliko stotina u udruženju književnika, od kojih najveći deo nema on, kažemo, ni egzistencije životne. I zbog toga se uzela kultura kao ta. I sad jedan put se iz toga izlazi i kažemo, to je sad neka nagrada vrsta. E onda vas vređa. Tog trenutka počinje zagledanje. Kako to neki dobijaju? Neki ne dobijaju. Onda se traže merila. Ta merila niko nije sagledao. Ne znam, Mirina se tim bavila. Da li je uspela da otkrije po kojim merilima se to meri ili ne meri. Koji su kriterijumi, da. Pa što govoriš tako? Evo što govorim. Govorim ne tako govoriš zato što... jer ne znaš. Pa apsolutno ne znam. Zato što pa što vi to ne pitaš? Pa što da pitam? To vi treba da kažete. Izvinite, gospodine Bog, vi treba da kažete koji merilima radite. U konkursu koji si imao pred sobom, jer tvoj dosije je došao do mene i ti si dobio od naše komisije to priznanje. Jer si se našao među 49 koje smo mi odabrali. A znali ste da samo 40 može dobiti? To je moja greška. Lična, ja sam zbog toga i nudio ostalo. Da, ali zašto nije gospodin Kusovac u 40? Ali je bio njegov dosije i svi smo bili, dobio si 7 glasova. Znači, cela komisija je glasala za tebe. Nema ništa sporno u tvome opusu. Ali tvoj opus nije ono što si ti bio u muzeju kustosi, što si radio za legalnu penziju, nego ono što si stvorio... Ali meni je to dovoljno, zato govorim, zato sam ti to govorio. Ma čekaj, ali nije taj kriterijum. A šta su kriterijumi u stvari? Ja hoću da se vratim na početak, da kažem da je to bila... Zašto je kultura? Zbog socijalnih problema u kulturi. Nije tačno. Kako nije tačno? Ma nije tačno. Pa zašto je onda dobila? Zašto su dobili medicinari? Nije dobio nijedno drugo, a mi dobijamo. To je jedino što je Dinkić, izvinjavam se, znači, da, jedino gde je Dinkić održao reč
jer je on tad bio šef financija, da. I onda je on predložio da se dodeli samostalnim umetnicima u proseku 2-3 zarade. Onda su ovi tražili iz koordinacionog odbora udruženja, svih 14 udruženja, da oni daju po 50.000 kako bi više umetnika to dobilo. Samostalnih, znači samostalnih. Ali jedan od uslova u tih kriterijuma je umetnik. Da umetnik mora da bude u penziji. Pa, je naravno. To, je li to uslov? Pa, da. To je uslov, ali izvidite, Olja, oni su stavili i već prve godine i ljude koji su, koji imaju 2-3 penzije, imaju penziju u Francuskoj, imaju ovde penziju, kojima to uopšte ne treba. Nego je to sad kao priznanje. Onda su to kao izmislili, to je došlo kao neki naš Oskar, ne znam nije šta je. Ma kao njih baš briga. Jeste, Petre, molim vas da... Samo moment. Ja vas molim, ne obmanjujte javnost. Ne, dozvolite, Petre. Ne znam šta je stvari. Zašto vičete? Pa dobro, kažite nam koji su kriterijumi za dobijanje nacionalne penzije u oblasti kulture. Kod nas se to meša. I u svim ovim konkursnim propozicijama i u zakonu stoji kulturne vrednosti od trajnog značaja za nacionalni identitet. To nije ono što ste vi stvorili kao glumac na jednoj sceni. To nije ono što, ako vam je zanimanje samo slikarstvo, ako nije to nešto što je nadraslo vašu profesiju. Znači, stvaraju se samo ne ove nagrade koje možete da dobijete koliko hoćete. Ne postoji od one, ja sam pregledao 500 dosijeja. Ne postoji dosije u kome nemate bar 10-15 nagrada razni. Ali se radi o tome šta si ti uradio više nego što si radio za svoju platu. U svoje radno vreme, što bi se reklo. A kako se to procenje, gospodine Volk? Kako da ne, imate dela koja traju i koja nešto znače za kulturu. A ko to procenjuje koja dela znače nešto za kulturu? Mogu ja je li to komisija procenjuje koja dela znači za kulturu? Zato što je to vrlo sofisticirano i suptilno. Ko to može... Molim vas, tu te komisije... sastavlja se na osnovu predloga raznih udruženja. To je jedna floskula i jedno zaostatak iz prošlih vremena. Da. Jer ta udruženja ne znače baš mnogo. Jer vi imate njihove komisije se sastavljaju u kojima nisu uvek reprezentativni umetnici. Oni predlože određeni broj ljudi, daju preporuka i onda naznače koga oni favorizuju. Znate, i predlagali su po jednog člana žirija. Međutim, tu se sad pojavi se problem da li vi kad vas predloži neko udruženje, da li vi treba da sledite njih i da... Da li je, znači, mišljenje, da li je relevantno mišljenje udruženja? Nije. Nije? Nije bitno. Nego čije je? Komisije. Komisija, da, sedmočana koja je samostalna koja se... i koja može da o tome kompetentno odlučuje. Znate, drugo ima jedan problem, ovo da vam kažem, da nije socijala u pitanju. Mi imamo, do sada je dobilo nekih 15 umetnika nacionalno priznanje koji imaju ogromne prihode. Međutim, mi smo se dogovorili da nema, da taj moment koliko ko ima, da mi o tome ne vodimo računa. Nas to ne interesuje. Nas interesuje njegovo delo. Da li je zaslužio? Ja ću vam reći, danas je jedan teoretičar dobio ove godine nacionalnu penziju, koji je zaveštao sve što je zaradio u inostranstvu. $1.000.000 je za jednoj kulturnoj instituciji. I sad, zato što je on zaveštao preko advokata $1.000.000, ja treba da njega... odbacim. Nema to veze da li on ima ili nema novaca. Znate. I bitno je šta je on uradio za srpsku kulturu. To je ono što je suštinsko. A taj socijalni moment svi su sada prihvatili zbog toga što je takva situacija. Ali to nema značaja u odlučivanju. Pa, Petre, zašto onda to ne dobijaju i u drugim branšama? Zašto ne dobijaju lekari? Zašto ne dobijaju koji su isto tako zaslužili? Slušaj, da ti kažem, ja se slažem s tobom. Ali izvini, ja delujem u kulturi, mi smo se borili za zakon o kulturi. I zašto je to prošlo, a tamo nije? Pa tamo nije govorio zbog socijalnog momenta. Ali izvinite, to otvara Pandorinu kutiju, onda će sutra svi tražiti, svaka profesija će tražiti svoje. A to ide ipak iz budžeta Republike Srbije, jel' to ipak građani
koji su svesni ili nisu svesni plaćaju. Ja sam za vrhunske lekare, na primjer, i javno sam o tome pisao i govorio. A šta ja mogu kad ministar zdravlja neće ni da čuje za takve stvari? Podržao je. Onda vi čitate novine u nedelju i u politici zakona. Sada, pre pet godina kad smo stvarali zakon, nije podržao. Nije, da. Ne, pre tri godine su oni počeli. U nedelju je izašao tekst. Dragutin Backo Gregorić, on je to, te inicirali su lekari, tri godine to traje. Ali ja hoću samo nešto da kažem. Koliko je sve jedna papazjanija, koliko se stalno pomeraju kriterijumi jer nema pravilnika. A reći ću vam, danas mi je rekla urednica kulturne rubrike Marija Đorđević, da Nacionalni savet koji je oformljen od 19 članova, koji će raditi nezavisno od Ministarstva kulture i od vlade, oni rade na pravilniku gde će se tačno odrediti ko može da dobije nacionalnu penziju pod kojim uslovima. Dobre, dakle, ima ovdje nagrade, pravilnik, nije da nema. Ne, pa ko je to pravilnik? Kada je uredba izašla, piše. A koji pravilnik, Olivera, molim vas, ja vam sad čitam iz Ministarstva kulture, sam dobila isto, najzad posle svega kad sam molila, tražila. Naprimjer, upravo ovdje u kategoriji gde je bio gospodin Kusovac i gde su bili još neki ugledna imena, dobitnik za istraživanje zaštite i korišćenje kulturnog nasljeđa je Dimitrije Pekić, novinar jednog dnevnog lista, koji kaže, a pazite obrazloženje, pisao je raznovrsne TV kritike, a to je segment zaštita i korišćenje kulturnog nasljeđa. To je obrazloženje koje su potpisali svi članovi žirija i vlada na kraju Ivica. Da. Pa sada. Sada, to su najsporniji, recimo Dimitrije Pekić. Niko ne zna, niko ne zna ko je. Ja znam, slučajno bio je oženjen davno. Dobro, ne bi toga sad, nemojte da. Pazite, bio u Monte Carlo ovo. To je obrazloženje. Na što to liči? To je neozbiljno. Jel tako je obrazloženje? To je neozbiljno. Evo ga, obrazloženje koje je iz ministarstva koje je potpisao, svi članovi žirija su potpisali. Drugo, također hoću da ukažem što javnost interesuje, jer sam čitala internet, ljudi su ogorčeni, podelili su se. Mislim, očekajte, ima ljudi koji su... Ne, dozvolite, ja hoću... Ko ti daje pravo da ti sudiš o komisiji? Jel vi vodite emisiju? Ne. Ko ti daje pravo? Ja ne, ja govorim. Ne, govorimo o obrazloženju. Jeste. Obrazloženje je dostupno javnosti. O scenskim umetničkim delatnostima. Tu su dobili Sonja Jauković, ne znam... Tamara Miletić i tako glumci, sve to sa pokrićem i to. I našla se Ljiljana Đurić, glumica, koja je pokrenula celu inicijativu za penzije 2007. koja nema delo, kogod hoće, mislim, od njenih kolega mogu da vide, to su u serijama, piše epizoda, minuti, 30 sekundi, 15 sekundi i to. Dobila je srebrnu plaketu zajedno sa Pavlovim u Moskvi pre godinu dana, valjda, to je sve. I onda u obrazloženju, pazite, izvinite, ako je ona gromada nacionalna koja treba, za koju ja treba da dajem pare, vi, svi mi poreski obveznici, da je, kaže, dala je više decenijski doprinos u oblasti pozorišta i televizora, podizanja kriterijuma kao i društvenog ljudskog angažmana. Slušajte, pa to mali Đokica ne sastavlja tako, ja ne znam ko je pisao, veoma značajnog i nezaobilaznog u nacionalnoj kulturi. Njen društveni angažman, to se vrednuje onda neka Vukova nagrada ili ne znam koja, a ne nacionalno priznanje. Znate, sve... Zato mi kada zamišljamo da neko dobije takvo priznanje, mi svi mislimo da je to neka ličnost za koju svi znamo, da je to nesporan autoritet, da kad kažete njegovo ime, svi ga građani znaju, kažu jeste. Doduše, glumci su najpopularniji, najviše ih poznaju. Ali... Ako smijem da kažem jedan primjer sličan ovome, jako ga volim kao čoveka, slikar, ne bi ga pocenio nikada, to je Hilmija Ćatović. Ali vi kad stavite jednu stranu Hilmu, onda mi se učini da smo pošli opet onim starim ključevima manjine i tako dalje. A mislite da je nacionalni? Pa liči mi na to. Jer s druge strane ne dobije Blanuša, ne dobije Bobi Damjanovski. Dve, tri godine je konkurisao Kosta Bradić, ne dobio, sad mogu da napravim, Stanka Todorović, Vjera Damjanović, dakle, Georgije Crnčević, Đorđe Crnčević. To su sve umetnici od znatnog integriteta. Znate, onda se postavite pitanje gdje je to, šta je. Nešto je promaklo. I to izaziva. Pero, dakle, to onda izazove i sumnje, postavljaju se pitanja kako to ovo,
apsolutno, znate, ne možete sporiti neke stvari. Onda se pojavi jedan Hilmija koji mi je drag, moram da kažem, čak i kao slikara, nisam o njemu nikad napisao ni jednu ružnu, nemam ni razloga. Znate, ali to ipak nije veličina koja bi mogla da stane u reci imenima koje sam ja sad pomenuo, koje su potpuno, umetnik, koje su potpuno zanemarili. Znate, ajde, neću da ga branim, nisam njegov advokat, ali mi se čini da traži neko bolje objašnjenje. I onda što se dogodi? Povrede se ljudi. Znate, dođe, to je ta najgora varijanta. Ako već tako ide, ajdemo da dajemo priznanje. Ono ko, ovaj, kažem, Sovjetski savez, ako nacionalni priznati umetnik, već kako to oni imaju, i ajde da se iza toga zaklopa da bude toga više, da ne košta mnogo. A da zadovoljite ljudsku, znate, nije pravo. Nije pravo, jer... A ovdje, pošto Petar kaže da socijalna nije važna, ona je dosta važna. Jer recimo, upomenuli smo Damjanovskog, morate voditi računa da on ima kičmu, jedva stoji, treba da slika, prodaje nema, sve je stalo, treba da živi, plaća lekove. Da ne govorim, jeste socijala, koliko god da Petar ide na drugu stranu. Ali ne mora da bude socijala, on je istaknuti. Dobro, ali govorim sve jedno. Ne možemo ga ni na ovaj način ostaviti. Ali vi ste sretni, gospodine Gustavu, kada vi govorite o socijali, koliko ljudi će se danas javiti sa takvim problemima? Socijala, oni koji su nešto i uradili, ne govorimo tek tako. Izvolite, gospodine Gustavu. Ja ću ruku da stavim u vatru da i nacionalna penzija ide ka socijali. Može da bude. Mm-hmm. Kad sam ja dobio, kad je prvi put? 2008. je drugi krug, da? To je bilo 600 eura. Ona je sad već pala na 420 eura. Potrošačka korpa jedna. Jedna potrošačka korpa. Je li tako? Da. Znači, nemojte tako da vulgarizujete stvari. Kako da ne vulgarizujem? Izvini, normalna penzija, zahvaljujući Krko Babiću ili ne znam već kome, ona se stalno diže. Ova penzija pada. I šta sad, neki evro ode na 120, šta ćemo mi dobijati? Pa valjda će se podići. Ma ja se ne žalim, samo kažem da ide ka socijali. A ako smo već toliko zaslužili... Pa dobro, ako nije socijala, onda je to simbolično priznanje. Ma ja vam kažem da je 50... Mislim, da mi ne bacamo prašinu, šta je to tačno? A znate koliko košta jedna penzija? Znači 50.000 dobije neto, 60.000 je bruto, dok se plate porezi to. Država je za 2011. godinu predvidela oko 3 miliona za nacionalne penzionere. 3 miliona eura? Eura, da. 3 miliona eura godišnje iz budžeta, dakle, se odvaja za nacionalne iz budžeta, penzije iz naših džepova. Za neke ljude, vi kad pregledate te spiskove, dve trećinu nikad čuli, ne znate ni zasluge, ništa. Zato što ti ne poznaješ kulturu. Ti si površna u svojim informacijama. Ja vas molim Dobro, da... To sad molim vas, nemojte... ti ne da, možeš da, ne. Da kažeš da je ovdje nema nikoga vrednoga. Ja to nisam rekla. Ne možeš tako da se odnosiš prema jednoj komisiji koju nisi ti birala i nećeš je nikad birati, nego je birala Ministarstvo kulture i birala je vlada. Ali prema Petar tome, Volk je tri moraš puta konkurisao. On je vrlo uporan čovjek. Tome. Zato ako je vrlo počne... uporan. Tri godine konkurisao i onda kaže da iz moralnih razloga se prihvatio, tako je, izjavljivao stalno da bude predsjednik žirija. Pa opet da bude predsjednik. Pa da li je to normalno? Što da nije? Jeste, pa nenormalno. Da. Zašto? Pa nenormalno, izvinjam se. Jel vidiš ovaj zakon? Mislim, ja nisam došla da vodim dijalog sa u redu, vama. Ja ću sada samo da podsjetim naše građane, pošto postoje i sportske penzije, ali u sportu je izgleda mnogo lakše odrediti zaslugu ko je dobio koju medalju, ali kolega Dragan Stanojević nas je podsjetio na to. Republike Srpske. Svaka država na svoj način obeležava i priznaje zasluge svojih građana. Svake godine kada se odlučuje o dodeli posebnih priznanja umjetnicima popularno nazvanih nacionalne penzije, rastu tenzije među njima. Od 2007. godine, od kada se dodeljuje ovo priznanje, 453 umjetnika stekla su pravo da pored redovne penzije mjesečno dobijaju po 50.000 dinara. Prema uredbi vlade o dodeli posebnih priznanja vrhunskim umjetnicima za doprinos nacionalnoj kulturi, pravo na ovo priznanje imaju umjetnici koji su dali vrhunski doprinos kulturi i dobili najznačajnije nagrade i priznanja. U uredbi nije navedeno koje su to nagrade, tako da komisija za dodjelu ovih priznanja utvrđuje koji su to umjetnici dali vrhunski doprinos. Kritičari načina dodjele ovih priznanja tvrde da se dobra namjera vlade da pomogne zaslužnim umjetnicima
pretvara u lošu praksu i da je od umetničkog doprinosa važnije imati dobre odnose sa članovima komisije koji procenjuju lik i delo kandidata. Također smatraju da je za zemlju veličine Srbije mnogo da ima skoro 500 zaslužnih umetnika. Napravljena je i greška kada su ozbiljni umetnici izjednačeni sa popularnim pevačima, a i kriterijumi su takvi da konkurišu i bibliotekari, fotografi, a jedne godine za nacionalno priznanje prijavila se jedna manekenka. To je nonsens da mi imamo nacionalne penzije za pevače, svirače, sve uvažavanje te kulturne kategorije građana, tog, nije to nevažno, niko ne dovodi to u pitanje. Ali koliko imate doktora nauka, naučnika? Iz drugih razloga svoje nezadovoljstvo iskazali su i članovi udruženja likovnih umetnika koji su uputili pismo premijeru i ministru kulture zbog toga što nisu imali svog predstavnika u komisiji, ali se žale i na mali broj njihovih članova koji su dobili ovo priznanje. Žale se i sa juga Srbije. List Južne vesti sproveo je istraživanje i otkrio da nijedan umetnik sa juga Srbije nije dobio ovo specijalno priznanje i da je najbliži dobitnik rođen u Jagodini. Pripadnici drugih profesija negoduju zbog privilegovanog statusa umetnika i pitaju se zašto istaknuti naučnici, lekari, profesori i novinari nemaju pravo na nacionalne penzije. Drugi sarkastično primećuju, ukoliko svako ministarstvo odluči da nagrađuje zaslužne iz svoje oblasti, imat ćemo više od 10.000 građana zaslužnih toliko da pored penzije dobijaju iz budžeta i poseban novčani dodatak. Za razliku od umetnika, kada su u pitanju sportisti, kriterijumi za dobijanje nacionalnih priznanja, odnosno sportskih penzija, su veoma jasni, a njihovi uspesi moraju biti potvrđeni u međunarodnoj konkurenciji. Prema uredbi o priznanjima za poseban doprinos afirmaciji sporta, najviše se vrednuju osvojene medalje na olimpijskim igrama. Za zlatnu medalju mjesečno se dobija 132.000 dinara, srebrnu 110.000, bronzanu 87.000 dinara. Nešto manje dobija se za zlatne medalje osvojene na svjetskim prvenstvima, dok se za zlatnu medalju na evropskom prvenstvu dobija isti iznos kao za bronzanu na olimpijskim igrama. Za ova priznanja može se konkurisati tek kad se navrši 40 godina života. Ako jedan isti sportista osvoji više medalja, vrednuje se najbolji rezultat. Što se tiče svjetskog rekorda, on se vrednuje kao zlatna olimpijska medalja. Tako Vera Nikolić za oboren svjetski rekord na 800 metara 1968. godine u Londonu dobija novčani iznos kao da je osvojila olimpijsko zlato. Iste iznose, zavisno od osvojene medalje, dobijaju i šahisti i osobe sa invaliditetom koji imaju svoje posebne olimpijade. Pravo na mjesečnu novčanu naknadu do sada je steklo 578 sportista i trenera u 19 sportova. Što se tiče tenisera, njima se pored rezultata ostvarenih na olimpijskim igrama priznaju i medalje osvojene u Davis Cupu. Tako će Novak Đoković i njegovi saigrači mjesečno primati po 132.000 dinara, ali tek kad navrše 40 godina. Videli ste kako vam izgleda ovo? Odlično. Odlično. Mislite na ovu izjavu potpredsjednika vlade Krkobabića? Ne, mislim da sportiste. Da se jedan savez ili jedno ministarstvo setilo da verifikuje ili da stimuliše mlade sportiste da se bore za neku budućnost koja je nama vrlo dragocena i značajna. Molim vas, ovdje je rečeno da ja nemam moralnih razloga zašto sam dva puta biran. I to ja moram, to je jedna ljaga koju ja moram da demantujem. Ja u prva dva kruga nisam dobio nacionalnu penziju među onih 300 koji su dobili. Ja sam analizirao to i tu stvarno ima nekih omaški. Međutim, razlog je sljedeći. Oni koji su pisali taj pravilnik su smatrali da je umetnost od trajne vrednosti samo ono što je neposredno kreativno. Ono što je stvoreno, mislite, slika? Ne, što je stvoreno i što se stvara, ali u to nije ušlo kritika, nije ušla estetika, nije ušla teorija, nije ušla istorija. Uh-huh. I kad bi vam ja rekao da je tada i Dejan Medaković nije dobio kao čuveni naš akademik i stručnjak i autor toliko monografija. Ali gospodine Volk, zar akademici nemaju dogovor u akademiji ne. Da neće uzimati nacionalne penzije? Jer već imaju dodatak od 85.000 dinara u akademiji. Gledajte. Je li to tačno ili nije? Molim nije. Vas. Tačno je. Meni je čovjek javio, akademik mi je rekao, molim vas, imam izjavu. Nije tačno.
Akademija, akademija je rekla... Petar Volk nije akademik, ja sam dobila izjavu akademicišta. Ja sam akademici su se, evo, i Zoran zna... Da su se među sobom dogovorili. Da već imaju, to što je časno, da već imaju od društva plaćeno akademske, ono, međutim neki nisu odoleli. 85.000 dinara imaju akademici dodatka na svoje sad. Ne, ne, to nije stav akademije. Oni su stvarno privatno. Ne, privatno. Oni su se interno dogovorili, tako? Odelenje za književnost jezik. Dobro. Međutim, drčni nisu izdržali. Nisu to ispoštovali. Prema nisu, tome, zato što nije ima dobitnika. Svi, Vlada Veličković je dobio penziju, ali tako? Ali je dao u fond za nagradu. A što nije on prodao neko svoje platno pa napravio fond, nego od naših para. Njega pitaj, nemoj mene, ja ga ne branim. Pa mislim, to je licemerje. Ma nije licemerje, to što govoriš je čista demagogija. Petar Omčikus, koji je dobio nacionalnu, kao i njegova spokojna supruga Kosa Bokšan, on je prodao ateljenje i on je napravio fondaciju svoju. A Vlada Veličković lepo od penzije, kao neće da uzme penziju, pa sad on daje mladim umetnicima, šta je to, i dao svoje ime. Pa nek proda slike, pa nek napravi svoj fond. Ili nek se odretne penzije u ime nekih slikara kojima to treba. Kako vam to mislim da je to licemer. Eto, to sam htela da kažem. Mene to stalno vuče na jedan opasan zaključak. Videli ste ovde da se žale s juga Srbije da nema predstavnika. Sve mi se čini da će te penzije skoro kraju. Da će se ceo taj proces urušiti sam od sebe, iznutra. Da budućnost tu nije velika. Sve smo siromašni i sve manje mogućnosti za izdvajanje, a sve nejasniji kriterijum. I to će naprosto doprineti urušenju samog sistema koji po meni čim nije socijalan, nije dobar. Zato što, znate, postavit će pitanje istoričari, vi ste istoričar umetnosti, teoretičar, ali će sada istoričari postaviti pitanje, pa zašto ne bi veliki istoričari? A gde su filozofi i sociolozi? Pa naravno. Zar oni ne daju... Znate šta je, to je opšti naš problem. Svih profesija koje nešto rade na duhovnom planu i stvaraju priloge ne koji samo ulaze... na duhovnom, pa reći će doktori, lekari, pa znači medicinari, graditelji duhovno, mostova, arhitekte. Veliki lekar ako nemate... Arhitekte i su već uključeni u ovaj. Arhitekti su ovde uključeni, oni dobijaju te nagrade. Ovo je rađeno na osnovu Zakona o kulturi. Za dobro, znamo da je zakon, mi ne sporimo da nije po zakonu. I molim vas, osporavati taj zakon može samo skupština, ne pojedinci. Ne, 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 svi građani mogu da osporavaju ili da se bune protiv nečega. Ajte, žalite se na vladu. Nemate zakonske mogućnosti. Ona sprovodi zakon. Zakon. A ne može privatno lice, kao što je Mirjana Radošević, da vodi negativnu kampanju protiv priznanja umetnicima. Niko je za to nije ovlastio. Pa može javnost da reaguje. Može javnost. Javnost može da reaguje i da traži da se ti kriterijumi izoštre. Ima tu dosta problema koji treba rešiti, ali to nije način... To je dobro ako je javnost zainteresovana za događaje u kulturi. Ako javnost prati šta se dešava, pa i treba da bude zainteresovana. Znate šta, pošto doktor Volk izgleda ne čita ni internet i ovo treba da vidi, da i u svim novinama koje su također pisale, ne samo Politika, da je velika podrška i da se javno zaista stavila na stranu da traži da se kriterij ili da se ugase te penzije ili da se izoštre kriterijum i da se zna kako... A kako se mogu izoštiti kriterijum u kulturi? Ne može, izvinite, u isti koš kako to može, da dođe Usija Ređepova, Lepa Lukić, pevača raznorazni, to je strada. Ali oni su po zakonu tu ćušnuti. I onda sad njima vlada daje te pare. Gospodine Hristiću, kako se to može kvantifikovati? Sad Zoran Hristić... Kako u muzici se to kvantifikuje? Uz ove koji pevaju po šatrama. Pa nemojte, pa mislim, nemaš tako. Ma nemojte, molim se. Boga mi je vrlo blizu toga. Ja? Verujte, ja mislim da se oni čak vrlo podsmešljivo obraćaju ljudima iz kulture, visoke kulture koje su to dobili. To je njihova privatna stvar. Jer njihovi honorari za razne nastupe su za nas nedostižni, a ovih 50.000 što mi dobijamo, tajkuni, kriminalci i pevači, to kad im ispadne iz džepa, oni to i ne primete. Znate, tu je to. Njima je samo stalo do zvanja.
Ja mislim da je... Pa i to je važno. Da ste priznati kao neko koji je doprineo nacionalnoj kulturi. Pa, pa znate šta, i Đinović je pevao uz Monserrat Kabalje, pa šta sad? Sad smo šta, zasluža nacionalno. Ne, pa, su to da vam onda kažem, sva ova ovaj, neslaganja i sve... pogrešno uvek mi govorimo, e pa kao mi smo Srbi takvi. Nije isto. Nije problem. Problem je propozicija. Problem je u sistemu. Sistem, propozicija. Samo da pogledamo reklame pa ćemo da nastavimo. Pošto smo radili istraživanje javnog mnjenja koje radi istraživački centar RTS-a za svaku emisiju i pitali smo građane Srbije da li podržavaju dodelu nacionalnih penzija istaknutim ličnostima iz oblasti kulture. I evo, 63,9% građana to podržava. Možda je reklo 7,9, protiv je 18,4%. Skoro 65% građana Srbije podržava dodelu nacionalnih penzija. Inače, u svim istraživanjima koje radimo, ono što je tendencija da građani imaju ogromno poverenje u državu, da očekuju od države mnogo, od zaposlenja ličnog pa do ostalih stvari, tako da oni podržavaju da se istaknute ličnosti nagrađuju. Kako vam to zvuči? Ja sam počastvo. Apsolutno je to sjajan rezultat i preko očekivanja. Da. Znate, s obzirom na ove negativne kampanje, ovo je stvarno nešto što je značajno za ljude koji se bave kulturom. Jer, pazite, zašto se toliko mi forsiramo kulturu? Forsiramo zato što je to nadgradnja našeg svakodnevnog života i što se nacionalni identitet formira upravo na kulturi. Mm-hmm. To je ono što je suštinsko. A sve drugo može da dođe u pitanje, da se razgovara, ali ne može se na ulici i na internetu osporavati i voditi negativne kampanje. Jer to, pogledajte, od 450 ljudi koje je do sada dobilo to priznanje, vi imate 400 sigurno ljudi koje ne možete ničim da sporite, da su umetnici i da su vrednosti. Mi imamo van ovog sistema, još je ostalo jedno stotinu stvarno značajnih umetnika, od kojih, recimo, pola neće da se javi. A sad objasnite vam taj način prijavljivanja. Sam je umetnik dužan da se prijavi? Naravno. Pa izvinite... To je za mene bila katastrofa. A kako vam to... Zar nije logično da ga predlože udruženja ili da ga predloži grupa umetnika ili nešto drugo? Sve može, ali ne može... Pazite, to je individualni... Kako neko... I ovde se vrednuje individualni doprinos. I on se razlikuje od svega da, drugog. Da, za nema ljudi malo stide da kaže ja sam super, idi pa, na sebe znate, da prijavim. To je veliki problem, što imate pola ljudi i kandidata koji nemaju kritički odnos prema sebi. On misli zato što je bio glumac 40 godina u jednom pozorištu da je on apsolutno odmah izuzetan umetnik. Nije, on je radio to za svoju platu i dobio je penziju. Ali se radi da li si ti nešto više uradio od toga. Pa? Šta sad hoćete isto... da kažete? Vi sad hoćete da kažete da udruženja predlažu svakoga? Ne, udruženje daje preporuke svakome ko se od njima, od njihovih članova... Mislite, udruženje ne pravi selekciju, ono se propušta? Prave neku malu selekciju, ali u daju principu potvrdu, daju da, potvrdu i... da si to i da možeš. Ali stvaraju i naprave oni svoje liste favorita koje oni... posebno predlažu. Dobro. A tu u tim odborima koji to predlažu nisu uvek visoki umetnici i visokog stila i kriterijuma. Pa dobro, pa što bi na to? Pa to na vas uticalo? Pazite, ta udruženja su nonses ovog društva. To je nasljeđeno iz komunističkog vremena. Mi 15 udruženja finansiramo iz čisto socijalnih razloga da bi oni mogli da dobijaju penzije. A šta se predlaže? Da ukinemo ta udruženja? Ne, pa ne mogu oni da vrednuju na kvalifikovan način. Pa ko će ako neće iz udruženja? Toliko ima nezavisnih ličnosti u našoj javnosti koji mogu da to vrednuju. I treba da vrednuju. Pa dobro, ali udruženja predlažu, vi ste komisija. Pa predlažu, ali to zašto da... Naprimjer, jedna Marija Crnobori koja je bila... Sada kaže žena, neću ja valjda da dokazujem ko sam Marija Crnobori.
I? Mira Stupice, ne znam. Ali oni su 2007. ta doveli ljude u neprijatnu situaciju da su morali da idu od šaltera da sakupljaju dokaze da su dobili tu nagradu tu. Pa mene jedan prijatelj koji i dalje nije dobio, molio me da u politici, pošto u politici ima registrovan svaka nagrada, pa da to dokumentuje. To je ponižavajući posao bio. Gospodine I tako Kusov, da to... Gospodin Hristić kaže bilo. Mislim da je gospodin Volk rekao za mene jednu poražavajuću istinu, a to je istina. Stvarno je čovjek u pravu. Kaže, mlađi svet koji sada treba da vrednuje kulturu, ne seća se veličina prošlosti. Kako možda se ne seća? Ona koja je veličina, njegovo delo traje tek dobija danas dan. Prema tome, ja to ne mogu da shvatim. I onda bi mi izbegli sva ta prijavljivanja. Ja sam mislio, na primjer, kratko da vam ispričam, da se uopšte ne prijavim, jer nisam ni znao, imam veću penziju nego što je bi dobio. Je i mislio sam sad ću ovo da mi... Da se odreknete ove. I srećom okolnosti putovao sam sa Egonom Savinom, mislim, Bobom Đurevićem. To je bio ponedeljak. I oni meni kažu, ej, čoveče, si ti lud? Pa reku, šta će mi ovo? Ma trči, prijavi ja za dva dana... Ja kad mi dođe administracija, ja poludim, ali to sam morao. Ja sam uliki neki svežaj nosio. Ne mogu se setiti šta sam radio. Ali svi znaju, gospodine Hrići, evo bar filmove za koje ste pisali, muziku od Hasanaginice za koju ste nagrađeni, i Vrana, i Užičke republike, i Derviši smrt, i Čuvar plaže u zimskom periodu, i Vrhovi Zelengore, Pasko je voleo vozove, Dvoboj za Južnu prugu, Varljivo leto 68. Ja mislim da ga citiraju juče, mi ga neko citirao, Ranjena zemlja i da ne nabrajam. Pa šta je tu sporno? Ja kažem da ta dela su... On nikad nije bio sporan. Ne, ja ne govorim. Moram da idem i to pa da dobro, prijavim. Pa dobro, ne znaju. Ja ti kažem da mladi ljudi ne znaju. I vi možete ali ove, da kažete ove sve da je to skandal. Znaju. To je činjenje. Ne, nije skandal, to je porazno. Ti si rekao veliku istinu, ali je stvarno porazno. Gospodin Kusovac, ko je to ko nedostaje na ovom spisku, a vi ga poznajete, a ne želi recimo da prinese tu dokumentaciju ili slično? A dao je doprinos nacionalnoj kulturi. Ima ih mnogo. Koji se uzdržavaju da uđu. Pa da, ili koji nisu dobili nagradu. Rekli ste ove slikare. Ja znam po sebi koliko da nisu neki mladi ljudi iz udruženja hteli pa se angažovali oko toga, maknuo prstom ne bih. Morao sam samo da im dam neka svoja dokumenta što su tražili da imaju da tim raspolažu, ali nisam hteo da napišem nijedan redak. Pa tako i treba da neko to obavi. Dakle, naprosto, recimo, ne bih mogao da stanem u red sa nekim ličnostima za koje se gospodin Volk izjasnio kao značajnim. Ja ne mogu, tu ima nekih pevača koji možda dobro pevaju, ali ja ih nikad nisam u životu slušao. Za mene i za moju kulturu ne znače ništa. To, verovatno, se moja greška, to je stvar u meni, ali u taj red ne bih se mogao staviti. Tu ima nešto što u meni izaziva nekakav otpor. Zbog toga i shvatam kad Zoran govori da mu je bila muka da skuplja neke papire, da dajete... Mislite da su i svi glumci koji su nagrađeni tom nagradom vrhunski ljudi, doprinos dali? Takvih ljudi ima više. Međutim, ja ovdje bih progovorio u ime onih koje sam i pominjao ovdje, za koje mislim da zaslužuju. Da zaslužuju, apsolutno zaslužuju. I žao mi je što se nisu našli Vi znate ko je Anika Skovran, pošto sam to pitala? Kako da ne znam? Bio sam je šef. Zar Anika Skovran nije zaslužila da dobije? Bio sam je šef više godina. Kada su upitali u manastir i zaštita, vi ste se bavili zaštitom građe. Pa gledajte, bio sam je šef više godina. Znate ko je Živorad Joković, koji je ugradio sebe i zna se u lutkarska pozorišta cele zemlje? Srbija, Pinokija, reditelj, čuveni sve. 5 godina ne može da dobije nagradu. O čemu govori? Ja uvijek imam strah da će na kraju da predlože. A onda Radoslav Grajić dobije nagradu, kaže, ušao je u antologiju Mito Bekrio. Pa jeste, kompozitor je pesme koja je značajna. E pa to je fantastično. I Usija Ređepova pevala. Slušajte, problem estrade nije problem ni mene, ni vas, nikog ovdje. To je problem zakona. Ako ste, ja jako držim do demokratske procedure, ako ste vi metli u konkurs da oni imaju pravo da konkurišu,
I još ste ih metli u istu kategoriju sa kompozitorom. Ja. Ma nisi, ali kažem ja. Ministarstvo ih je metlo u istu kategoriju sa ovim kompozitorima, dirigentima, ozbiljnim. Malo, malo pa ministarstvo, malo, malo pa vlada. Ja ne odustajem od toga. Vlada direktno... Bakšiš. Direktno da je bakšiš. I šta je? Šta znači? Da komisiju... Da. Koju si ti predsedavao, ni podaštava, jer ne uvažava ono što ste vi uradili, da se desi da vi ne date glas, a da vlada s kojim pravom i po kojim kriterijumima, to ja pitam. A kad se to desilo, gospodine Hristić? Pa imaju prava svaki put. Pa jel iskoriste to pravo? Pa iskoriste. Iskoriste. To znači da Ministarstvo kulture predloži neke svoje ljude. Pa nikad ne opet s pevača, nego samo narodnjaka. Ne, samo im dozvoljeno. Pevači se ne kandiduju. I većina njih je meni lično izjavila neću čekaj, čekaj, da se kandiduju. Da ne skrećemo. Čekajte. Znači, vi donesete odluku ovih 30, 40, nije bitno koliko ljudi, i onda iz Ministarstva kulture pošalju svoj spisak. Ne. Nego kako ide? Naš spisak je definitivan i on ide, ministar ga... Kako onda? Šta ste vi rekli? Pa nisu mu dali da bude 50, nego 40, da bi ostavili prostor da vlada kandiduje još svoje troje. I to je istina. Pa šta, ja vas to upravo pitam. Znači, 40 je komisija odobrila, a 3 je dopisalo Ministarstvo kulture, jeste ili nije? Ministarstvo financija kaže nema više para nego samo za 40. A oni su prebacili normu, zaleteli se. Jeste, 49 su. Predsednik komisije sam priznao da je 49. Ali ja sad opet ne razumem šta je... Pa su morali da smanjuju. Taj je izjavio. A šta se desilo posle? Onda je vlada dodala 3 svoja kandidata. To je Bajfor, to je Lepa Lukić i Bajfor, čovek koji se... Bajfor je to po zakonu da vlada daje. Koga je Ministarstvo kulture dodalo? Vlada je taj koji raspisuje. Ministarstvo je izvršni taj organ. Raspiše se to. To je u redu. Ali šta je? Šta vam je sporno? Nije, pitanje je ko je to dobio, a da nije prošao vašu komisiju? Samo ovi koje je vlada naknadno uvrstila. Koga je vlada naknadno uvrstila? Koliko uvrstila ljudi? Je Bogdana, Zvonka Bogdana. Dobro. Uvrstila je Njegomir... Merimu. Uvrstila je Miroslava Ilića. To je isto prošle godine. Isto prošle godine. Jedno, ali sve jedno, neka, dobro. Po tom sistemu. Koga još? Ne mogu sad još da setim Milošević ovoga Čurčića, ovoga bibliotekara. Mm-hmm. I ovu Velentalić. Biseru Velentalić. Eto, to je uvrstilo. Obično uvrste 3 do 4 još zavisno od sredstava. Lepa Lukić je neko je rekao da je ona bila uvrštena, nije? Nije, ona je nakon bila regularno uvrštena. Na vašem. Zašto Lepa Lukić? Svi kažu 1000 negativnih stvari. Mi smo rekli, nas ne interesuje ničiji privatni život. Naravno. Nego nas interesuje javni život. Doprinos. Vi ne možete da tvrdite da nju ne da ona nije ikona za pola nacije. Ja 10 prstiju. Pa molim te. Ali ostala su neka sporna imena. Koje su sporne imena ostala u javnosti? Ja znam da se nešto godinama ima su se spominjali. Ima još imena koje Olivera Katarina zaslužuju. Je bilo pitanje zbog čega Olivera Katarina glumica. Pa zašto bi ona dobila? Pa Skupljači perja su dobili toliko priznanja, bila je, ne? Jedna uloga i šta dalje? Pa nije samo jedna, koliko pa ja dobro, znam, to su desetine uloga njenih. To je stvar komisije, da li je... Ili, ne znam, ko je spominjan još, Eva Ras je bila spominjana. Eva Ras je prvi put konkurisala, nije tad dobila, nisam ja bio tad u komisiji. Mm-hmm. Naravno, ja nisam dobio tada. Da, ali ona je shvatila da ona... da je ona toliko velika da ona kad se jedan put kandiduje onda treba nacija da čeka da ona dobije. A konkurs je da svake godine moraju se iznova potvrđivati. Pa dobro, ako je neko već jednom konkurisao... Nema to značaja, nikakvog. Moraš ja ponovno. Strahujem da će na kraju da kandiduju i one što su pevali po trgovima u vreme bombardovanja. Neće, ali možeš da isključiš celu tu grupaciju. Ne znam pravo da ti kažem kakvu stvar ima. Za kraj, kada smo pitali da li nacionalnu penziju treba da dobiju i vrhunski stručnjaci iz drugih oblasti, kada smo građane pitali ovo o čemu ste vi govorili, vi još veći procenat je za
Da, kaže 70,7%, ne je reklo 12%. Kad znači, nije socijalno, onda je tako. Znači, da. Građani misle da treba i lekari, inženjeri, filozofi, sociolozi, novinari, filolozi. Briga o najsiromašnijem. Jer, pazite, ugrožena je kultura, apsolutno. Da. To je lako dokazati da su najniže primanja, pogotovo kad se uzmu slobodni umetnici i tako dalje, da njihove penzije su najniže. Sve ovo drugo ima ozbiljnih penzija, može da se i ako se ide po ovom, kako gospodin Bog kaže, onda apsolutno nema druge nego da ovako svi dobijaju i svi. Mi to razumemo da u socijalizmu se zna kako je kultura finansirana, da nije tržišni moment bio kao što je u nekom drugom svetu, ali mi smo sada na tržištu 10 godina i valjda sada se treba prilagođavati nekim novim okolnostima. Ne. Vi za te vaše filmove bili biste bogataš. Ne može, izvinite. Kultura nije trgovačka roba. Nego duhovni nivo. Kvalitet života jednog naroda. Ali onda je ona elitistička stvar. Onda ona nije masovna. Tako i treba da bude. Ili tako nije? Treba da bude elitistička. Dobro. Ja se slažem, pa molim vas. Kada će i ovaj narod i ova vlada i ovo sve da shvati šta prezentuje jednu zemlju? Samo dve stvari. Sport, jer je zastava i himna, i kultura. Trećeg nema. A oni najmanje u to ulažu. Zamislite šta bi se desilo da Pera Volk daje svoj predlog, a da, na primjer, mesto vlade parlament izglasava svoje. To bi bila partijska podobnost. Pa znate, ja iz ovog razgovora nisam zaključila baš da je partijska podobnost do te mere važna. Ja govorim o kulturi parlamenta, njihovom odnosu prema kulturi. I zamislite da oni sad krenu da izglasavaju. Znate šta? Pa i ovaj zakon o kulturi vam je izglasao parlament. Nećemo biti tako strogi. Bilo je slučajeva ali kada... Ali ne odlučuju, nego su taj krompir dali vladi. Pa dobro, tako i ono. Tako su pravila. Dajte da završimo. Apsolutno i partijska podobnost postoji i bilo je slučajeva kad su ljudi, znam, razgovarala sam, rekli... Pošto mislite nisam simpatičan članovima... partijski ili ideološki nepodoban? Kaže, proći ću na vladi i stvarno se tako... Imam čoveka u vladi, proći ću. I tako su i prolazili. To su poznati slučajevi. Ova vaša istraživanja shvatam kao duhovitost ovog naroda. Znači, gospodine Bog, zbog čega gospodin Kusovac nije bio u prvih 40? Nego bio 49. Zato što je bio u 48. Jer ja od početka ja tvrdim da meni nije važan broj, nego su važni dela i ličnosti. Pa da, ali vama su iz vlade rekli para ima za ovoliko. Ali su svake godine oni tako prete. A zašto nije u 40, gospodin Kusovac? Pa nije, zato što je komisija glasala tako. Ko je u njegovoj kategoriji bio? Zato što je Dimitrije Bekić novinar ušao na spisak, niko ne zna kako. Kao zaštitar spomenika kulture. Meni se sviđa ovaj razgovor, ali emisija je završena. Građani Srbije bi voleli da država ulaže u kulturu, da treba više ulagati u kulturu. 75,7% građana smatra i podržava. I blago radnicima u kulturi ili vrhunskim umetnicima kada imaju ovakav narod iza njih. I ovakve umetnike. Ne bi oni to rekli da nije nas. Da nisu tako. E pa čestitam vam na nagradama. Gospode Kusa, za do godine. Vidimo se do godine. Nećemo taj resa. Ako bude. Hvala veliko. Vidimo se ponovo za 7 dana.